Dejana Radanović, studentkinja harmonike Fakulteta umetnosti iz Niša, na međunarodnom takmičenju Svetski trofej osvojila je prvo mesto. Ona i još dvoje njenih kolega sa fakulteta našli su se među pet najboljih. Kaže da je ovo veliki uspeh za nju lično i fakultet sa koga dolazi. Osjećaj je neverovatan, predstaviti Fakultet umetnosti na sebe, profesora, sav taj dugogodišnji rad na jednom tako velikom događaju prosto je neverovatan i bila mi je velika čast nastupiti tamo i hvala svima na velikoj podršci, porodici, profesoru Nikoli na jednom neumornom posvećenom radu. Dejanin profesor Nikola Peković takođe je učestvovao na svetskom trofeju u kategoriji World Music. Njegov trio koji su činili profesori osvojio je prvu poziciju. Kao student prve godine Nikola je pre 8 godina već osvojio prvo mesto u pojedinačnoj kategoriji na ovom takmičenju. Zaista je neverovatno, jedan divan osjećaj, pre svega što je ovo istorijski uspeh da i moj student pobedi, studentkinja, pobedi, da drugi student bude treći i da mi pobedimo kao profesori u kategoriji World Music. To se prvi put desilo, ne samo za našu zemlju, nego se prvi put desilo na tako jednom velikom takmičenju. I mi smo presrećeni zbog toga i ne krijemo to zaista i ponosimo se. Za njih je u gradskoj kući u Nišu organizovan prijem. To je jedan veliki, veliki uspeh. Radi se o jako talentovanim mladim ljudima, ali osim talenta potrebno je i mnogo raditi, potrošiti mnogo vremena na uvežbavanje, na prenošenje znanja, tako da zaista u ime grada sam im čestito na tako velikom uspehu koji su postigli. Takmičenje Svetski trofej organizuje se već 68 godina i ovo je do sada najveći uspeh studenata i profesora iz Srbije.